Dobroveče i dobrodošli. Moje ime je Danica Nikolić, a vi gledate još jedno izdanje vaše omiljene showbiz emisije. Ovog petka imat ćete priliku da vidite SciCMC, Severina, grupu THCF, Cviju i vodimo vas na jedan događaj. Naša IDJ Hot ekipa je bila na jednom događaju. U pitanju je Maybelline event gde su se pojavile brojne poznate ličnosti, a sa kojima smo mi razgovarali saznaćete u narednim minutima. News. Ekipa IDJ TV-a prisustvovala je promociji brenda Maybelline, gde smo sreli Jailu Ramović, Amnu i devojke iz grupe Hurricane. One su nam za početak otkrile koliko vremena posvećuju šminkanju i kako izgleda njihova make-up rutina. Brzo to sve radim i ne treba meni mnogo vremena da se našminkam. Ovako kada nemam neki event ili nešto, to je onako baš baza. Malo popravim obrve, maskara i to je to stvarno za dnevne neke varijente. A ovako kada je neki event ili nešto, eto kao treba mi maksimalno do pola sata. Pokušavam da se šminkam što manje, to jest što ređe, ali kad se šminkam to je pretežno s razlogom i onda se stvarno potrudim da to izgleda kako valja. Ali mislim da je ono što najviše pomaže skincare-u van svih krema, seruma i ostalih stvari, čistite svoje četkice i spužve. To je najbitnije, mislim da ono, ako je sve sanitary, ne bi trebalo da se desi nikakav problem. Par sati dnevno svakako ode na spremanje, na šminkanje. E sad nekad manje, nekad više. Kada na šminka neko profesionalno, onda i to duže traje, a kada ovako samostalno nekako najbolje znamo naše lice, onda to može traje sat vremena po osobi maksimum. Tu priliku iskoristili smo da prokomentarišemo Amnin uspeh i upitamo je kako reaguje na kritike i negativne komentare, a ona je sa nama podelila i jedan trač o sebi koji je nedavno čula od svojih koleginica. Ne treba se obazirati na te stvari ako vidiš da je odsujete. Ako je konstruktivan komentar, super, ako ne, nije, to je to. E, vidjela sam danas da su Marina i Ermina prokomentarisala, ali kako sam ja bila najveći tremaroš. Apsolutno se ne slažem sa tim. To što je meni stvarno bilo stalo da zamiješam prste u svaki mogući dio svakog mog nastupa, mislim da to samo znači da mi je mnogo stalo. A na kraju krajeva kad se izađe na binu, mislim da to nije trema nego uzbuđenje. Svi smo zabrinuti i možda da su drugi imali možda malo više treme, možda bi svuda se bolje prolazilo kao generalno. Tako da i za kandidate za sljedeću sezonu nemojte da se bojite treme, kakva god ona bila, da li... Samo se bojite treme ako ste nepripremljeni, znači, ali onda treba, opet nije kriva trema nego to što nisi spreman, tako da ono. Poznato je da je pobjednica prve sezone IDJ Showa nedavno okončala svoju vezu, a sada nam je otkrila i da li ima novih dešavanja na njenom ljubavnom planu. Ono što smo već primetili i pričali smo o tome je da si ti skratila kosu, ali da si rekla da to nije zbog dečka, raskida, ali šta se dešava u tvom ljubavnom životu? Ne postoji. Kako ne? Ne existuje. Pa ne postoji, pa eto, vidiš me u firmi skoro svaki dan, mislim, stvarno, nema ničeg interesantnog, mislim da bi Danica to se već iščaškala da se nešto dešava. Vest koja je nedavno punila sve novinske članke je da je pevačicu Jailu 2 godine uhodio nepoznati dečko na nastupima. Zbog toga je ona potražila pomoć nadležnih i prijavila ga policiji, a za naše kamere ispričala je kako se sada osjeća. Nije riječ o dečku, nego o čovjeku, to je završeno, nekako najbitnije je da sam ja sada mirna i sigurna, tako da eto, ne bi duljila i ne bi išla dublje u tu temu, jer naprosto kao gotovo je, završeno je. Dosta se spekulisalo da je Ramovićeva uplovila u vezu sa misterioznim muškarcem i to nakon što je osvanula njihova zajednička fotografija na društvenim mrežama. Jaila je ovom prilikom rešila da objasni situaciju i prokomentariše svoj emotivni status. Pa nije i nikada nije bio misteriozan, ne znam, mislim eto kao okej je da se piše, ali ja bih voljela da makar ono sekundicu malo saznamo ko je to zapravo. To je dečko koji sa mnom radi već dugi niz godina, znači zajedno nastupamo, je član mog benda i moj dugogodišnji prijatelj, tako da još jedna u nizu od laži, tako da na ljubavnom planu trenutno ništa i to je to. Novi sastav grupe Hurricane predstavili su se na pesmi za Euroviziju, a evo da li su zadovoljne plasmanom. Bile smo vrlo ponosne na nas, obzirom sa ovoliko malo godina da smo otišle i s obzirom da smo krenule ovaj projekat i nastavile ovaj brand pre par mjeseci, mnogo smo ponosne na nas tri, zato što smo mislili da možda nećemo uspjeti, a na kraju jesmo, tako da smo prihvatili izazov i ja mislim da smo ga uspješno ispunile.
Tako je, naš plasman, kako bi se rekao na Beoviziji, nije merilo našeg uspeha ili daljeg uspeha. Popularni ženski trio je u jednoj emisiji javno potkačio ovogodišnjeg srpskog predstavnika na Euroviziji Luke Blacka kada su rekle da njegovo izvođenje pesme nisu razumele, te da im je bio potreban translate. A evo o čemu se tačno radilo. To su stvarno pogrešno protumačili. Nama je stvarno krivo i iskreno nam je krivo. Iako je Luka nešto pomislio, mi smo se više nasmejale na komentare novinara u smislu kao da budemo pristojne, da se nasmejemo, da nešto bude smiješna situacija. Ali stvarno nemamo ništa protiv njega. Pratile smo i nastup, navijale smo za njega svim srcem, slali smo da šalju glasove naša rodbina u drugim državama, tako da stvarno svemu najlepše želimo. Kao i svima. Javno se izvinjavamo ako se uvredio, zato što stvarno to nije bio naš cilj, niti uopšte bila namera, tako da... Za kraj, Jayla, Amna i Hurricane devojke su nam otkrile i da li pripremaju nove projekte za predstojeće leto. Spremam nešto svašta. Za početak jedna solo pjesma, onda nakon toga i duet, ne bi ništa duže otkrivala. Imam neku interesantnu ideju, mislim što bi možda moglo da se desi za duet, ali nisu neki baš konkretni potez još uvijek zbog haosa u kojem sam, ali van toga ima dosta lijepih solo projekata, pa sad... Smo bili u Crnoj Gori i šta smo radili, nismo se samo kupali, nismo imali vremena da se kupamo, snimali smo spotove, pa 2-3 pesme će sada da izađu. Jedna je, dve vrste su, jedna na srpskom, druga je na nekom jeziku kojom ćete da čujete, malo da mi izleti, ali nema veze. Iako su odložili koncert za jesen, THCF grupa je odlučila da nastavi sa radom na albumu Suđenje i iskušenje i tom prilikom su počeli da snimaju spot sa Cvijom, a njihova zajednička numera će uskoro ugledati svjetlost dana. News. Grupa THCF i izvođač Cvija najavili su zajedničku pesmu, a za naše kamere otkrili su kako je došlo do te saradnje i kakve reakcije očekuju. Pa, znaš kako, Cvija je imao jednu sjajnu ideju za jednu vrhunsku pesmu. I onda nas je pozvao da mu gostujemo, što nije ništa nama strano, zato što smo mi sa Cvijom sarađivali još daleke 2008-2009. godine. Pre 15 godina, Burazeru. Pre 15 godina. Tako da, ako ne i 16. Tako da, svakako, evo, viš, tek se zagrejamo. Nezahvalno je to pričati pre, jako vole ljudi da hajpovi pričaju kako je ovo mega hit, kako ono biće hit. Pesma je dobra i to znamo, da nije dobra ne bi ni pristali, ne bi ni njih dvojica pristali posle 20 godina svoje karijere. Tako da, to je donekle ono dalo neku sigurnost da je pesma dobra, da će se slušati, vidjet ćemo. Ima catchy pesma. S obzirom na to da su prvi put sarađivali pre gotovo 15 godina, upitali smo ih zašto su veliko dugo čekali da ponovo ukrste glasove. Tražili smo pesmu, da, pravi trenutak. Svi je najjači, brate, on i nama slao par puta neke pesme, ali nisu nam legle realno. I sad, ali bio je uporan i meni, to mi se mnogo sviđa kod mog imenjaka. I brate, na kraju kad je poslao, bili smo u zonu, ma to je to, idemo. A na keca, stvarno. Na keca, da. Mene, ovo jeste ta pesma, da. Nismo želeli da dođemo u situaciju da ispane da ga kao, znaš, kao odbijamo ga jednom, drugi, treći put. A nisam ja imao taj trip, jer da sam mislio da je odbijanje, ja ne bi slao opet, znaš. Oni su za naše kamere otkrili i kako su se upoznali i kako izgledao njihov prvi susret. Jako zanimljivo. Dolaze, mi smo tada već kao imamo jedan album, iza sebe snijamo Majmun Idzo, pojavljuje se Cvija, tako je ulica, pojavljuje se Cvija sa Reljom Popovićem, tada Dreamom, i ne znam ko je bio još tu treći. I kao dolaze sa nekom mečkom, razumeš što kaže Stefan, nekom starom, parkiraju se tu u kraju, sedam u kafić, skroz poslovno, kao radim album, kao voleo bi da vi budete gosti, ovo ono. I to je nama bilo mnogo gotivno i od tog dana do dana današnjeg ono pratimo. Gledamo kako čovjek razvaljuje, znači ono, wow, nema šta, bro. Da, da. Taj model pokušamo i mi da preuzmemo, ali ne ide. Da. Pravimo THCF peškiriće. Cvija je pre nekog vremena rešio da napravi manju pauzu u muzičkoj karijeri. A evo da li se sada vratio nastupima i kako teče njegov biznis sa brendom i jahtama. Ide sve kako treba, čekamo letnju kolekciju, malo kasnije Italijani, ušli smo sa njim u proizvodnju. Ponosno čekam da izađe ceo materijal i da mogu da odem na odmor i da gledam kako kolekcija ide kako treba dok se sunčam. Pa, to se uvek nekako izvuči iz konteksta i nisam rekao da ću se povući iz muzike, nikad se neću povući, to je ljubav, to ono...
uvek ću snimati, ali da, malo ručno što se tiče nastupa i malo više sna, eto, i kao, to je samo na povlačenje na taj način, ali to snimaću i pogotovo i kad su dueti u pitanju i, mislim, ovo su neki dueti i pesme koje sam ja želeo jako dugo da uradim, ja sam odrastao na ovoj muzici. Dvojac, Bore i Stefan, trebalo je da održe veliki koncert na Tašmajdanu 16. juna, međutim do toga nije došlo. A evo kakvi su im sada planovi. Imamo novi datum koji ćemo uskoro otkriti, nastavljamo sa promocijom albuma, već snima sledeći spot za pesmu Vreme odlazećih legendi. Tako da ono, nastavljamo sa video promocijom celog albuma i onda ćemo samo u nekom skorijem periodu otkriti novi datum. Tako da ništa se nije promenilo, samo smo ga malo zarotirali datumski, što je ovako razumljivo svima iz kojih razloga. Tako da mislim da je to čak na neki način i dobro, jer ćemo imati više vremena da ispromovišemo sam koncert i sam album. Ukoliko pratite Severina na TikToku, imali ste prilike sigurno da vidite da je nedavno završio svoju dugogodišnju vezu. Šta se desilo između njega i bivše devojke Petre, saznaćete samo u IDJ Hotu. News. Učesnik prve sezone IDJ Showa, Severin, nedavno izbacio svoju novu pesmu, koja je za kratko vreme osvojila srca publike, a on ne krije da je ovim projektom i itekako zadovoljen. Za naše kamere otkrio je i kako je došlo do toga da snimi Demone 2. Demone 2 mi je rekao moj jako dobar drugar David Šipka, dok sam još bio u bendu, negdje tamo oktobar, septembar, rekao mi je kao, e što ne bi kao opet snimio Demone 2, bukvalno da snimiš u tom fazonu spot, ovo ono. Ja rekao, sve je to super, sve je to cool, a trenutno sam ono, razumiješ, u grupi, ne mogu sad to da radim. I bukvalno nije prošlo ni 2-3 nedelje, grupa se raspala i ja odmah kao, nema šta, ajmo, jesi imamo Demone 2, to je to. I iskreno, evo, stvarno, niti on pogrešio, niti sam ja pogrešio što sam pristao na to, ljudima se sviđa. Čak je i ML rekao da me je bolje od Demona 1. Što je meni ono okej, jer sam previše naviko na Demone 1 i ono malo mi je čudno, ali ono baš mi je drago. Imali smo prilike da upoznamo njegovu devojku Petru sa kojom je bio u emisiji Kviz. Međutim, oni su nedavno stavili tačku na svoju ljubavnu priču, a Severin nam je otkrio i zbog čega. Hoću da kažem da, iako se moja njena priča završila, da će ona uvijek imati prijatelja u meni, da uvijek može da mi se obrati za bilo šta. Ne znam, jednostavno znam da nije, znaš ono kad si dugo s nekom osobom i prestaješ više da idealizuješ neke stvari i onda ukapiraš da zapravo nije sve tako sjajno i bajno i imaš neku zreliju viziju svega toga, jednostavno sam vidio da se nas dvoje više ne poklapamo. Nije ništa ona konkretno uradila, znači nemam problem ni, ne govorim da je to sad ona konkretno radila, ali i nemam problem ni za ljubomor, ni za bilo što, ali jednostavno vidim da nas dvoje kao dvoje ne idemo, ni vizuelno, ni psihički, jednostavno se nismo mogli poklopiti. Ali ono, i dalje jako gotivim, draga mi osoba, smatra me nekako ono kao članom porodice, brate, najduža mi je veza u pitanju, razumiješ? I ono, sutra nam se javi da mi kaže, trebam to, potrčat ću i evo ti. A evo kako komentariše to što ga bivša devojka ne prati na Instagramu. Ja je pratim, ona mene ne prati. Ne znam što da prokomentarišem tu. Ja iskreno volim da, ne volim to raskinješ i kao završilo se, razumiješ. S jedne strane kapiram ja nju, ja sam bio taj koji je raskinuo i ona je to sigurno malo teže podnijela, zato što je to moja odluka bila, a sam neki dan je zapratio jer ne vidim potrebu da se nas dvoje ne pratimo. Proveli smo godinu i po dana u vezi, malo mi je djetinjasto da se ne pratimo. To je to. I za kraj, pored velikog uspeha koji je postigao novom pesmom, Severin je otkrio i šta priprema za svoju publiku. Druga pesma je već u fazi priprema spota i finala, to je mix i mastera, tako da bi trebala izaći negdje tamo u julu, ako bude. U kakvom će fazonu ta pesma? Reggaeton. Ovo će biti iskreno
što sam ja čuo, prvi pravi reggaeton na Balkanu sa malo miksa naše komercijale. Nakon što se porodila, SICMC nas je posetila kako bismo malo više razgovarali o njenom novom EP-u koji je nedavno izašao, a pored toga i o majčinstvu. Reperka SICMC nedavno izbacila svoj novi EP, a za kamere IDJ Hota otkrila je i kako je zadovoljna uspehom istog. Pa, taj EP je stvarno onako podigao na neki nov nivo uopšte ceo moj izraz, muziku, zato što stvarno je drugačiji zvuk. Pesme i teme jesu manje više u mom fazonu i jeste sve to nešto od ono što ja pričam već kao godinama. I rime su klasično moje, ali muzički je to onako podignuto na veći nivo i jako sam zadovoljna. Najponosnija sam na pesmu gde pevam, znači zato što je više onako repovanje malo mi je dosadilo. Ništa, mislim, sledeće ono, balade. Da, svidjela mi se, stvarno je, promenjala sam nešto da bude drugačije i baš mi je prijalo. Ona je neko ko u svojoj karijeri ima velike hitove, a svaka njena pesma ima jasnu poruku. Pa nas je zanimalo i kako nastane jedna njena pesma i gde pronalazi inspiraciju. E pa to je znači svaka pesma ima neku svoju kao priču drugačiju. Sad ne znam, jednu pesmu ću da smislim dok perem sudove, drugu pesmu ću namerno da sednem i da želim da obradim tu temu i onda će to biti onako baš ozbiljno ću pristupiti tome. Nekoj pesmi ću bukvalno pristupiti nekako drugačije, ne znam, znači svaka pesma, način na koji se piše je drugačiji, kod mene bar tako. Tako da inspiracija je uvek ta, a to je kao moja volja da dam što raznovrasnije teme. To je uvijek kao neki motiv. A onda nam je otkrila i da li ima svoju najdražu pesmu. Da, i uvijek je to neka nova pesma. Pa dobro, s ovog EP-a moram da priznam da volim pesmu Manifesting, gde Lavan peva u refrenu. I ta pesma obrađuje, na primjer, prilično ozbiljnu temu, a to je sad ova New Age ezoterija koja je ono preplavila ceo svet i sad ono, imamo nove life coacheve, nove mantre, nove šamane, nove sve te ono neke filozofije koje, na primjer, ja se ne slažem dosta sa tim ovim pristupom jer oni hoće da ono kao leče ljude tim nekim amaterskim i neproverenim metodama. Znači, tu je dosta stvari koje su kao negativne i onda sam ja uzela tako neku kompleksnu stvar, pokušala da stavim u pesmu. S obzirom na to da je dugi niz godina na muzičkoj sceni, pitali smo je i kako je se dopadaju mlađi izvođači i da li misli da neko može da je nasledi u njenom pravcu. Pa, u mom pravcu baš i ne, i što je super, u smislu baš bi bilo glupo da neko liči na mene, kao, osim toga što je to nemoguće, ali dobro, to je druga stvar. Ali evo, stvarno, svi ljudi koji su se pojavili, svi autori koji su se pojavili na ovom pesmi PZE, stvarno svako imao neki svoj fazon i moram da priznam da je sada mnogo, mnogo mladih koji rade jako dobro. Sajsi je pre nekoliko meseci postala majka devojčice, pa je za kraj razgovora otkrila i kako se snalazi u toj novoj životnoj ulozi. Ja nisam stvarno znala šta da očekujem kada to biće bude došlo na svet. I nisam imala nikakav, nisam se ni edukovala, znaš, ono kao žene čitaju knjige o tome, pripremaju se. Jednostavno sam toliko radila i bila sam toliko zauzeta da ja nisam sela da ono kao vidimo šta se dešava kada to bude došlo tu i šta se to kao radi sa tim. Ali hvala Bogu, moja mama je došla dan nakon što sam se porodila i bila je tu sve vreme i sada je tu sa mnom i nekako
mama je mama i treba pomoć, stvarno, ja želim da sve ono žene koje se porode imaju pomoć, jer ti nemaš ono 800 ruku da sve sama radiš. Tu ima toliko posla oko toga. A sada je vreme da proverimo ko je šta sve kačio na društvenim mrežama od poznatih ličnosti, ko je bio najaktivniji na TikToku, Instagramu, Twitteru i ostalim platformama gde se poznati oglašavaju. Tamara Kalinić verila se za svog dugogodišnjeg izabranika Filipa Testu. Ona je podelila video snimak, a potom i niz fotografija romantičnog iznenađenja koje joj je Testa pripremio. Sto ukrašen ružama i svećama sa pogledom koji oduzima dah bili su priprema za veliko pitanje. Nakon celog događaja Tamara se pohvalila i skupocenim prstenom, nakon čega su usledile mnogobrojne čestitke. News. Katarina Grujić i Marko Gobeljić otputovali su u Tursku na odmor, a kao idealno mesto za njihovu porodicu su izabrali jedan luksuzan kompleks u kome je sve u potpunosti podređeno njihovom zadovoljstvu. Kako je par na ovaj odmor krenuo sa ćerkicom Katijom, ali bez dadilje, njima je bilo bitno da hotel ima odgovarajuće animacije za decu. Pevačica je podelila nekoliko fotografija na kojima se nazire u kakvom luksuzu uživa ovaj par, ali i trenutke sreće sa ćerkicom. News. Pevačica Taylor Swift nasmijala je svoje fanove na novom snimku koji je vrlo brzo postao viralan na platformi TikTok. Taylor je nedavno imala koncert gde je u toku svog nastupa publici predstavljala novog člana benda, a u tom trenutku joj je u usta uletela buba. Pevačica je stavila ruku na usta i počela da kašlje, a zatim je obavestila fanove da je progutala bubu. Ona je najprije rekla da je dobro, a potom se našalila da je insekt bio veoma ukusan. News. Društvene mreže bruje o navodnom prekidu prijateljstva gde je najbolje prijateljice Hailey Bieber i Kendall Jenner. Pre nekoliko dana Monte Carlo je bio domaćin trka Formula 1 gde su obe doputovale iz Amerike kako bi prisustvovale ovom događaju, ali nisu izdvojile vreme da se vide. One su objavljivale fotografije kako same uživaju, a nakon što su se javile priče da nisu u dobrim odnosima, Hailey se brzo oglasila na svom Instagramu i objavila sliku sa Kendall. Dve drugarice su se slikale dok su se sunčale uz natpis "U svađi", čime su na ironičan način stavile tačku na ove glasine. I to bi bilo to za ovo izdanje IDJ Hota. Vidimo se sledećeg petka od 20 časova. Obavezno ostanite uz najbolju muzičku televiziju. Ćao se! IDJ Hot.